I ostavili smo poslasticu za kraj. Ne znam, do sada nebrojno puta nam je on bio u gostima, ali prvi put sa suprugom. Naravno, povod je tu, to je duet. Od sada ja sam se šalio kada sam ga video u hodniku pre početka i rekao, od sad nema više ništa sam da snimiš. Sve dueti sa ženom da budu do kraja, ali naravno, to je dobitna kombinacija s obzirom da je i Vesna Topalović dugo na sceni, ali evo istina. Umalo kamerman da pada da ja prekidam najavu. Dobar dan, ljudi, dobro nam došlo. Dobar dan. Milan Topalović i Vesna Topalović, evo, prvi put u duetu. Ali ja ću pitam Vesnu. Vesna, zašto i kako se dogodilo da želiš da snimiš sa njim duet? Ne, nisam ja žela. Ne. Ja sam žela. A ja nisam htela iz početka. Pa zato i kažem, zato i pitam. Ja sam znala šta me očekuje, iskreno. Šta te očekuje? Maltretiranje. Može to bolje, ne valja to. Ajde to bolje otpeva i to. Pa sam htela da pobegnem, ali opet sam na kraju pristala. A je li bilo tako onda u studiju? Pa nije bilo tako, bio je mirniji. Staloženiji. Zapretila mu je i smirio se, da skratimo priču. Pa dobro, lepo, duetska pesma. Znaš kako je bilo, sad ću ja reći. Bilo kako bilo, Deki Kosić koji je muziku radio, napravio je tako da Vesna bolje zvuči od mene. U studiju, i to nije fair, to sam mu rekao odmah kad sam ušao. Jel' tako? Ali on se smije, kao je, pa Veki kupila kod mene prvo dve pesme, ovo treće, a ti tek prvu. Znači, dok ti sad stigneš to, da te izravnjam. Tu je neki opasan deal bio u pitanju. Hteli su da te poklope namerno. Namerno je to. A sam ja odmah posle toga kupio još dve pesme od njega, tako da se izravnjam. E, ali fenomenalno ste snimili duet. Meni je Helena rekla pre možda mesec dana, ali mi je zapretila, ne smiješ nikome da kažeš. Ja sam rekla, dobro, ja sam ćutala. Tako da... Pustila mi poruku odmah, čisto sam znao. Nije istina. Ti ja sam u ponedeljku mislila i to ti je to. Lepo da ste snimili duetsku pesmu. Kakvi su, jeste zadovoljni komentarima, kako sve ide? Dobro, nekih nedelju dana, nema više. Ma kojih nedelju? Nema ni nedelju. Da li je zašao u nedelju sada? U nedelju. A da, mi smo se videli prošle nedelje, da, na snimanju. Lepi, dobri. Što se mene tiče, ja sam oduševljena pesmom, nama je pesma super. Očekujemo komentare. Tek je krenulo. Vesni je mnogobrojna rodbina iz Crne Gore i kolege. Zabagovo je telefon, svi su zvali da kažu. Hvala im. Kako je to dobro i to. Mene... Su već navikli, ono kao, ajde, sad Vesna, treća pesma, pa većina više reaguje nego na mene. Meni je to sad kao normalno, izdam pesmu i to. Pa dobro, da. Mada meni se pesma dopada, jer onako, baš onako lepa jedna, ono kao mi su 20 godina živimo zajedno i onda tako taj tekst lepo da neku poruku šta nema cenu, da ti za sreću treba malo. Znači, to je poenta svega, eto. Lepo, to nema cenu, tako si zove pesma. Da li ti je čudan sad malo osjećaj, evo, između ostalog, što si ovde kod nas sa Vesnom, bio si ne znam koliko puta sam i sve će češće biti situacija kada će vas u goste zvati oboje? Pa nije, jer ja sam snimam, ono, da li na televiziji, da li kući, da li negde na putu. Da li, nisi bio toliko na televiziji? Ništa mi nije to razlika neka, a Vesna se lepo na takvo pitanje izrazila da su se svi smijali kod Lea Kiš, bit će za Uskrs u emisiji. Dobro. Kad nisam pitala kao Lea, kao... Dobro to, pa ako sad vas dojete, snimili se dojete, je li to znači da ćete raditi zajedno? Ja kažem, pa radili smo mi nekad zajedno. A ona kaže, Vesna? Vesna kaže, pa da, snimili smo dojete, ali od sutra svako na svoju stranu. Misleći na posao. To je to. I sad dolazi do Kapora. Dolazi do Kapora i kao, a ti Kapora i Nikolina? A Kapor kaže, pa kod mene Nikolina je već odavno svako na svoji strani. Tako da to ti je to. Danas pričamo o samopouzdanju. Topalko, ti važiš za čoveka stvarno koji ima samopouzdanja. Ima. Da li si se rodio kao takav ili si tokom godina stekao samopouzdanje, pogotovo kada govorimo o poslu? Pa nije, bio je manji, 3-4 kila, nije bio baš ovakav. Rodio se malo drugačije, ali... Reka sam da se rađa sa samopouzdanjem, ti mene da ispravljaš. Pa sam mlad, imao sam, stvarno, uvek sam nekako sebe bodrio i verovao u sebe i previše, kad sam bio mlađi, zna, Vesna, znaš, baš ono, ja nekada, šta za mene kao neki problema, to nema šanse, misli, to je. I onda sam u tom preterivao i shvatio sam da to nije ni dobro, znaš, pa sam onda, kako sam stario, to malo korigovao,
Onda, a u jednom momentu sam ono i malo izgubio, misleći ono kao, da li je moguće ono kao snima lepe pesme, a nikom se te pesme ne dopadaju, a meni su super. Mislim, znaš, ono, pa čovjek se zapita, pa čekaj, onda nešto nije u redu sa mnom, znaš, i onda, što je jako pogrešno, ali sam se poslije toga izvadio iz te glupe misli, zahvaljujući prijateljima koji ono, sa strane su mi prijatelji pa to vide i objasne. I kad sam sa Balaševićem probao 7 dana, sam snimao pesmu ono, po studiju, baš sam njega pitao, mislim, čime da se vodim nekada, ne znam, čime da se vodim. Ja snimam ono što ja volim, što se meni dopada, ali to se jednostavno, recimo, tada ne dopada publici, šta? Šta sad ja treba da snimam pesmu znamenski, za koje znam da će im se većini dopasti? On kaže, ne, nikada, samo ono što se tebi dopada i to je savjetno za sva vremena. Tako da sam onda ja, dovoljno mi je to bilo da se vratim na svoje stari put i mišljenje. I danas, ono, naravno, što je u mojoj mogućnosti, ono što ja radim, što ja mogu da utičem, znam odlično šta mogu, koliko mogu. Tako da, jako je bitno za svakog čovjeka da u poslu ima samopouzdanje. Inače, ako nema to, onda... Nije dobro. Mislim, može raditi u nekoj firmi kolektivnoj gdje svi, ono, kao... Imamo instrukcije, ali da nešto sam uradi, to je teško. Vesna? Ja moram da priznam da ja ipak imam manjak samopouzdanja. A zato imaš mene. Ali moram da priznam, ja imam uvek neki strah od neuspjeha. Aha. Ali učim, vremenom učim. Vremenom? Pa da. Ali dobro, ne vidi se toliko. Mislim, možda sad kada se kamere upale, možda zbog tog, taj strah misliš... Pa, strah od kamera postoji. Ona ima, pazi, nije to da ona, dobro, ona sad ima tremu. Ona možda ima blokade, nije to, ona ima neke svoje blokade. Recimo, kad ja kažem, ajde Vesna snimo duet, ona kaže, odmah na prvo ni ne razmišlja o tome. Znaš, nego sad kaže, a ne, gde ja, a što ja? Ajde ti se snimi sa nekom pevačicom, što kao zvijezda je veća ona kamo. Alo bre, smiri se, šta ti je, pa ja da hoću da snimam, ja bi to snimio odavno. Znači, hoće s njim s tobom duet, to mi je sad, tako mi je pesma došla. Ja nisam ni razmišljao o duetu kao, e, ja bi sad trebao da s njim duet. Nego jednostavno sedio u studiju, čovjek mi pustio duetsku pesmu i rekao, u, ovo super za nas dvoje. I sad, ona recimo s te strane ima te blokade koje, ono, znaš, ali kad ja ubedim u nešto, onda po sebi, znaš, ono to prevaziđe, ali ona ima jednu drugu stvar. Ona ima neke svoje moći koje nemam ja, ni bilo ko od nas, verujem. Ono što ona možda proceni onako, i ja je zovem Džemila, onako tepa mi kući, moja Džemila. Ona što oceni ovako šta će da bude, ili recimo za ljude, to je neverovatno. Znači, ja često puta kad nešto kažem, ja sedim kući i ja se sjećam da kažem, ja se tebe plašim. Ne, majke, je stvarno. Pa dobro, izražena intuicija, jel? Baš. Fenomenalno. Vesna, izvini, ne znam koliko pratiš drugu englesku ligu, ali trebao bi mi danas jedan savjet. 20% tvoje, da ti kaže 20% tvoje. Ako su ozbiljne cifre, da ti kaže. Dogoćemo se. Ne radimo na sitno. Ajde da slušamo duetsku pesmu, a onda nastavljamo da pričamo i o samopouzdanju, a naravno i o njihovim pesmama. Kupila si me za ceo život ko nijedna pre. Sa stilom bez maske na licu ti znaš da zemlju pomeraš. Kupio si me, na prvi pogled postao mi sve. Daj osmi bez reči što leči mi daj, jer kad se glaviš na ljubav, uvek na mene igraj. To nema cenu, kad ti za sreću treba malo. Sjetim do koga ti je stalo. To nema cenu, a ja to ne znam na pola. Kad nekog voliš, voliš do bola, voliš do bola. Da nisam sam, kad mi je dobro i kad propadam.
bez cilja, bez puta sam bio dok ti nisi prišla mi. Znam kad s tobom sam, spremna sam uvek da sve od sebe dam. Jer usam na tvoj kiš, gladan sam snaj, kad se gladiš na ljubav, uvek na mene igraj. To nema cenu, kad ti za sreću treba malo. Kad zapališ noć, svetim do koga ti je stalo. To nema cenu, a ja to ne znam, ne znam na pola. Kad nekog voliš, voliš do bola, voliš do bola. Treba malo, kad zapališ noć, svetim do koga ti je stalo. To nema cenu, a ja to ne znam, ne znam na pola. Kad nekog voliš, voliš do bola. To nema cenu, kad ti za sreću treba malo. Kad zapališ noć, svetim do koga ti je stalo. To nema cenu. I sigurna sam da nema cenu. Koliko je, koliko zapravo pevači danas svesno razmišljaju o tekstovima koje snimaju? Kako se to tebi danas čini? S obzirom ti dugo godina se baviš pevanjem, prosto ovo je tvoja treća pesma sada, ali ti si na terenu već koliko godina. Pa, otkud znam koliko gledaju tekst? Ne znam, stvarno. Ja volim dobar tekst i uvek sam gledala da mi je, bar ove dve pesme koje sam radila, da se meni to dopadne. A što se tiče ostalih, ne znam. Možda bi to mogao bolje da objasni. Bolje da kaže da, on pa, ima... To je, znaš šta, to je pitanje ono, od do, ko šta voli. Mislim, nekom... Ja, recimo, meni je tekst bitan, ali mi je bitna je muzika, znači 50-50%. Znači, to je nešto što, kako ja gledam. Jer i dobar tekst upropasti loša muzika i obrnuto. Tako da ja gledam da mi se dopadne jedno i drugo. A recimo, šta znam, sad kad gledam recimo posljednje vrijeme ono što u dijaspori mladi slušaju, recimo to je više muzika, znači tu pevanja nešto, sad i da pevaš imaš, ali tekst je posljednji. Pa i to što pevu ja iskreno ti kažem tekst, ne razumem. Ne, tekst je neko zezanje, obično zezanje, neka fora i to je poenta. Ali ne daj Bože, bude neki ozbiljan tekstom. Meni to ono... zvuči kao nedefinisana gomila agresivnih zvukova koji su bez ikakvog pravila raspoređeni i mnogo pojačani. I upravo to neki tekst koji je polu besmislen. Ali to su hitovi, mislim, to su kao realno da. Hitovi. To je sad stil te muzike, stvari. To se njima dopada. To sam ja baš interesovalo. Volim da znam što je nešto popularno, pa sam onda pitao, naravno da ne bih snimao tako nešto, zato što ja nisam u tom fazonu, mislim. Ali me interesuje kad vidim da toliko ljudi nešto vole, onda pitam šta se to dopada. Pitate Helenu, recimo, kreće se maksimalno po gradu sa mladim ljudima, pitate nju, recimo, ka čemu, šta vole i šta vam kaže? A ona je raznovrsna, ona ti voli od Olivera Dragojevića do, ne znam, strane muzike, kao njen tata. Mama voli više malo narodnjake, ali... Aha, pa dobro, raznovrsno. Olivera može osjećati dve, tri pesme, to je to. Koliko je važno sada vi, prosto takva ste porodica muzička, jel? Da se dopunjujete, eto, i on tebi znači što se tiče samopouzdanja, verovatno i ti negde tu njega smiriš, on je čovjek koji je temperamentan, ovako. Yes. Pretpostavljam da se dopunjujete. Ma, on je moj najveći oslonac. Ja, kad god nešto zaškripi, ja samo okrenem ovako on je tu. Ja sam psiholog i psihijatar i kuvar. Stižu plate na vreme. Ne treba mi ništa. Ja sam jako srećan kad mogu nekom da pomognem. Tako da... Dakle, nema to cenu. Tako je. To ne je samo vesi, nego ne znam kome sve u životu, ne znam kome sve nisam pomogao. Svaki dan sam nekom nešto pomogao. Ali ja sam čuo recimo da postoje situacije u kojima
Vesna tebi da određeni savjet šta da uradiš, tačno. Kao da predvidi da je ova druga stvar loša. Je li tačno, to tačno? Tačno, ona takav osjećaj ima, recimo, ono, i kad uđem u kuću, zna ono u kom sam stanju, i kad, recimo, oko nečega se dvoumijem, pa znaš, nije mi jasno šta bi najradio, ja obavezno pitanju nju, zato što tada, recimo, u tom momentu, niko mi bolje ne može pomoći nego ona, ona osjeća to i do sad koliko puta se ispostavlja da je to tako, znaš, i onda... A i najintimniji sam s njom, mislim, neke stvari ne mogu otići i pitati, ne znam nijako da tamo, mislim. 20 godina smo mi ovaj skupa, 20 godina, pa posle 20 godina, ako ne bi znala baš kad je raspoložen, kad je neraspoložen. Ako malo brže trepće, to je to, beži od njega. Ali evo, onako sa ženske strane, moram Vesna da te pitam, kada je tema samopouzdanja, eto imate i ćerku Helenu, dobro poznatu svima, koji savjet si ti kao majka njoj dala? Meni ona deluje kao neko koja je vrlo svestan sebe i svog izgleda. I jedna osoba koja ima izuzetno... Ali to je mač sa dve oštrice, realno. Da, koja ima dosta samopouzdanja. Ima. Helena, da, ima. Od koga je to nasledila onda? Šta da zaključimo? Od Milona. To je očito. Ona puca od toga, ali ja... Ona izgori u tome, kao ja kad sam bio mlad. Ja kažem, sine, polako, pa ne mora svet sada, stani. Znači, ona ne može. Ona kad krene, ona ruši. I onda ona, kad se stvari hiljadu puta ne odvijaju tim tokom koje ona očekuje, onda ona počinje da gori, da se ne vidi. Ja kažem, polako, Helena, ali ne vredi, taj džaba priča, mislim, dok ti to sam ne osjetiš, nema šanse. Ali znam, opet dobro je, bitno je da je ona dobra kao osoba i da je čovjek, a sad naučit će ona uz put i da kontroliše. Pa dobro, normalno, mlada ima svega 20 godina, je li tako? Da. Da, 20 godina, mlada je ona dosta. Ali šta si ti kao majka, s obzirom da si i ti izuzetno jedna lepa žena, a sad kažeš nisi imala ili nemaš toliko samopouzdanja, što je meni potpuno... nerealno? Ja ne znam, ovo je stvarno iskren odgovor. Ja uvek kad je tako nešto ozbiljno, neka situacija, ja to prebacim kod tate. Idi kod tate. Ja samo kažem, idi ti kod tate, tate će sve da ti kaže kako treba. I tako da uvek to, znaš, ja sam ona prava mama. Mama, da, neka tata je tu, tata uče. Da, nekad u gradu je nešto se izdivio, recimo. Samo stiže poruka, joj, tata, i kreće. Ja se samo nasmijem, ja onda vratim tri poruke, ona se odmah smiri. Da, je li bilo... Polako. Je li bilo situacije u kojima, recimo, vidiš da možda nešto ne radi ispravno, da negde srlja, pa da ispraviš neku krivinu, pozoveš nekoga, pa malo promeniš situaciju da ona to i ne zna, da ne bi negde... Helenu? Da. Sad ne smijem ti priča. Pa, dobro, nećemo konkretno. Ne smijem da se zapravo dovedemo Helenu. Ona je pod budnom prismotrom. Uvijek. Znači, telefon nameramo 24 sata. Ja sam gori nego onom filmu, kako zove onaj film? Bakovski špijun? Ne, nego sa ovim... Profesionalc. Nikolo ko je? Robert De Niro. Nije Robert De Niro, nego... Jeste. Ono kad je on radio za Ciju, pa je ćerku uvek pratio. Aha, kontrola, da, ona kontrola obaveštenja priča, ne znam. Da, ne znam sad naslova, ali... Nisi tako? Svarno? Dobro. Upoznaj njene roditelje, ne? Molim? Da. Evo, hvala za sugestiju iz režije. Bravo, imamo kolegu Nešu koji je zaista ekspert u svim mogućim poljima. Evo sad, baš nešto glupost, neka pre nekih mjesec dana, imam ja telefon, recimo, koji je postavljen za posao, isključivo, na YouTube-u, na mojim pesmama, i taj telefon, broj telefona i telefon stoji, recimo, kod čovjeka koji je zadužen da se na taj telefon javlja kao menadžer i da dogovara poslove, shvatate, znači ne stoji kod mene. I sad, neko je zvao njega na taj broj telefona, promenio glas sa aparatom i u smislu pretio da dođem da donesem novac i znaju gdje živim, znaju mi kćerku i da ne bih imao problema i spusti ovaj prekidni slušalac. I zove me, sav čovjek prepošten, kada ja kajem, polako bre, pa šta si ti brineš, ja sam u službi uvek. Ja lepo samo uzem, okrenem telefonom čovjeka i kajem, molim te, imam problem taj i taj. I, naravno, ljudi, mislim, i možete i basti kartice, telefon, sve, nebitno, oni su naši. Neku kliku iz Negotina, koja je još i maloletna, pa se usput zezala, bilo je zanimljivo da zezači kad to palka sa društvom i recimo tako nešto napravi. E sad,
što je neshvatljivo da ja to... Da, nesvesni su posledica. Želim samo da se zahvalim mojoj braći iz policije koji stvarno izbije za ono, rade vrhunski posao. Ali jako je neprijatno, recimo, jer otkud ja znam? Ja znam da nikome ništa u životu loše nisam uradio. Nikome ništa, znači nikada, shvataš? Niti sam imao ikakav problem sa bilo kim. Da. I znam da samo može neka, razumiješ, zezanje da bude neka šala, ali je, namjerno sam to uradio, čisto da znaju da se i sa tim ne zezaju, zato što ono, tehnika napreda je, možemo naći bilo koga, shvataš. Znači, to je recimo, ono, i sad ono, zamisli da ne znam gdje mi je Helena ili ono, ti si to, to tek ne na šanse. Naravno, šala je jedno bolestna šala, nešto sasvim drugo, tako da ljudi treba da znaju, ako ima volje, ima i načina da se sve nađe, tako da ne treba sa tim šaliti. Da. Mi moramo da privodimo razgovor kraj. A dobro, samo, Vesna, moramo, samo sekundu. Koji savjet si dobila od Topalka kada si snimila prvu pesmu? Baš ne znam baš šta je bilo. Ne sjećam se. Ne sjećam se. On deli savjet. Ma ja sam, nisam to više savjet. Ja sjećam nju bodrio, samo sam je poruke. Ajmo, ja nju zovem Vesko. Da, podrška, ono, stvarno. Vesko ti je crnogorsko popularno ime, pa sad pošto je sina, naravno, i sad pošto je ona žensko, svi crnogorci vole muško, pa se ja tako zovem Vesko, znaš. A, lepo. Znači podrška. Ma da, podrška, da, da. Ja kažem Vesko, ajmo zvijezdo moja, ajmo Vesko, ajmo. Bravo, eto je prava slika i prilika braka, tako treba da izgleda, kao i naš odnos. Izvoli. Hvala vam najviše što ste bili. Naš odnos kaže da ćemo zajedno sa našim gostima da odjavimo emisiju upravo ovog momenta. Ljudi, hvala vam na vremenu. Sljedeći put očekujemo i ostatak porodice, odnosno treće mjesto ovdje prazno. Sljedeći put da se popuni, pa ćemo... Da, Helena neka zapiše ovaj neki ponedeljak, dogovorit ćemo da i ona dođe ovdje za neki mjesec dan. Hvala još jedno mnogo i zaista evo da isteknem, ovako treba da izgleda jedan zdrav odnos, a to je suština. Ja samo da se naravno zahvalim svima vama koji ste danas bili sa nama, kolegama iza kamera, kolegama iza režije koji uvijek imaju pravu asistenciju, u ovom slučaju naziv filma. Sanji, sada prepuštam reč. Sanji, izvoli. Ja ću se zahvaliti prijateljima Dve šmizle Nakit, modni studio Blondi, frizerski salon Wow koji se nalazi na Novom Beogradu. Pre svega hvala vama na gledanju. Mi se družimo sljedećeg ponedeljka, tačno u 12 časova. Već sutra vas očekuju naše koleginice sa novim gostima i novim temama. Prijatno. Prijatno, doviđenje. Je sudbina nam jedno da, a drugo uzima. Al to nije razlog da se noćas ne pije. Život nam bar toliko sreće duguje. Sve dođe na svoje, pre ili kasnije. Samo sutra nikom obećano nije.